A zašto na kraju puklo između tebe i Dejana? U čemu je fora? Pa, znaš kako. To je... Neke stvari se to nisu poklopile, neke stvari koje sam ja očekivala nisu bile onakve kakve su trebale da budu. U suštini svako najviše voli sebe. Mislim da je on zaista mene voleo, njemu nikada ne bi palo na pamet da me pusti da uđem tamo. I prosto eto, to je bio moj izbor. Svidao mi se Filip, ali i pre Filipa su se u meni ugasile emocije prema Dejanu, samo što ja to sebi nisam želela da priznam. Ja njemu želim svu sreću ovog sveta, ali prosto nije nam bilo suđeno.